Naša ekipa u malom futbolu se priprema za prvenstvo koje će zbog svetskog prvenstva početi nešto kasnije, tamo u novembru. Milana Tošića zbog nekih obaveza u Futbolskom savezu nema večeras na treningu. Tu je naravno Dragan Stanković sa čerkom koja će jednog dana biti, nadamo se, sportista. Pripreme su u punom jeku. Pretpostavljam da si, da i ti treniraš, ali si večeras u dvojstrukoj ulozi. Pa da, šef ima obaveze, kao što ste rekli, u Futbolskom savezu. Kad ga on nema, ja vodim treninge. Radi se punom parom, spremamo se. Moramo da se pripremamo najbolje što možemo, jer ipak mnogo je ozbiljnije takmičenje u odnosu na prošlogodišnje, u odnosu na drugu ligu. Vidim, tu ima i nekoliko novih lica, mladih. Neiscrpan je izvor, očigledno. Pa jeste, mi se snalazimo, nemamo mogućnosti da dovedemo nekog igrača sa strane, jer i sami igramo bez nadoknade, tako da moramo da se snalazimo i da tražimo igrače ovde u Pirotu. Hvala Bogu, to igrače imamo, tako da samo treba rad i sve će to da izađe na površinu. E sad, samo još ovo, znate se, ekipe se znaju. Gde je nama, ako možemo ovako na toj vremenskoj distanci da kažemo, gde je nama mesto, odnosno kakav je cilj? Cilj nam je opstanak u prvoj ligi. To nam je glavni prioritet, jer sve ostalo mogu da kažem slobodno da je neuspeh, jer ipak mislim da je nama mesto u toj prvoj ligi, da ipak ne moramo da budemo u prvih pet, ali da ipak da nekako pri kraju svedemo da se ne borimo za opstanak, da kažem, da nas zavisi od zadnje utakmice.